Mi smo doneli odluku na upravo završenoj sednici veća i uputili smo tu odluku odbornicima na skupštinsko zasedanje koje će biti održano u ponedeljak da emitujemo municipalne obveznice u iznosu od 150 miliona dinara. Zbog toga smo i imali utvrđivanje rebalansa budžeta i doneli odluku o rebalansu budžeta, zbog toga smo imali i razmatranje predloga za izmenu i dopunu godišnjeg programa direkcije, kako bismo bacili te radove. Pa znate kako, mi smo zaista u teškoj finansijskoj situaciji kao što je svaka privredna delatnost, ekonomska delatnost i sve ono što treba da se radi u državi Srbije od kada Aleksandar Vučić rukovodi ovom vladom, sve je stalo i ništa se bukvalno ne radi. Nivo investicije 600 miliona, bio je 1,8 milijardu i vi kada nemate upumpavanje sredstava u infrastrukturne objekte, u radove, u privredu, naravno imate i manje priliva novca u budžet. Mi ćemo pre svega u ovih 150 miliona uraditi kapitalne projekte, nijedan jedni dinar neće otići nigde. To znači da ćemo završiti put za novo groblje. Građani su prosto primorani da idu tamo, tamo niko ne ide iz luksuza i put je u zaista lošem stanju. Završit ćemo konačno kanalizaciju kod HIM škole u iznose od 11 miliona i bukvalno da sada ne bih citirao ili citirao sada sve radove koje ćemo završiti, podelili smo da će se raditi zamena azbestnih cevi zbog javnog komunalnog preduzeća vodovod, jer mi dalje imamo 50% gubitak u vodovodnoj mreži i ti bunari ako budu davali 30 litara u sekundi vode, 15 litara u sekundi će stići do krajnjeg korisnika, jer dok voda prođe kroz cevi imamo gubitke, što je zaista katastrofalno, ali mreža je rađena pre 40-50 godina i cevi imamo pucanja svakodnevnih. Tako da smo mi odredili da uradimo 50 miliona zamene azbestnih cevi i izgradnju trotoara u gradu, 50 miliona putna infrastruktura u gradu i 50 miliona putna infrastruktura u selima. Tako da će budžet za ovu godinu iznositi 1.380 miliona, naravno posle sednice Skupštine opštine koja će biti održana, kao što sam rekao, u ponedeljak.